Ergende do Cergende do etaka, pak taka, na krivilo kalpače, to etaka, pak taka. Ergende do Cergende do etaka, pak taka, na krivilo kalpače, to etaka, pak taka. Dolazite do sela Davidovac. U Davidovcu je na sredini sela piše skretanje levo manastir Trokovčinski i Trgovište. Tu se skreće i samo se pravo ide gde god bude bilo skretanje. Vidite samo pravo dok ne dođete do centra Trgovišta. Babo! Je tebi zanu... A kva, ko se kusim voli? Dobre, dobre, šilje. Ne razumijem. Ko ne razumije se? Ne znam reći, bravo za to je kipa. Žive. Jel ukusan, niste što volili? Nemoj da ga ne probam. Je to zato što je hladno ili...
I hladno I dobro, I vruće gravo, ali pas ne vruće. Aj, prijatno. Hvala. I sam letio ovamo sad. Aj, stavim se. Evo, salata stavim. Ubine. Daj još leba, ej. Daj zbasi leba. Evo, Bogdane. Eto. Bravo. Daj ga polja ovamo, Vlade, da ga iznesemo na sto, da ga stavimo. Pasulj. Čekaj, stani, Bogdane. Aj, na sto, možda je lakše. Pa to... To, prijatno. Oni povedete. Može, može. E, ljudi, evo ga kvet posele gradski. Ajde, čupavi! Igra mečka, a? Mađo, je, odmah krećemo i uviće. 10 minuta, mač. Nije se. Evo, ide, boj. Gdje se ide? Evo, tu smo, sad malo se kasni, pa mi nismo pošli da trčimo, nego doživamo ove lepote naše. Ove oduva na sneg. Pogledaj. Od tu dide ludo, mlado, neženjeno, kapa tamo, od ja zove, copim cimu, odreše, dobravo preči, o selo, hajde, de! Tudi de luto mlado leže njeno kapa tamo od jazove copim cimu odreše dobravo preči u selo hajde de hajde de hajde de hajde de Bolje bi bilo da je samo sajla. Fali malo, a? We'll be right back.
Nek da gas malo. Davaj ti gas ti na kolo. Veljkoviću, da. Kako je biti suvozač? Frustrirajuće. Vidimo zadnju ložu. Odlično, odlično. Samo polako. E pa dobro ti ide, nisam blag udario ni jednom. Ima vremena. Daleko je Bosilegrad. Seksistički duo. Seksistički. Napred. Ne, hoću ja malo se igram. Hvala. Pa kažem ja. Pa dobro, da se mi Miljani malo se igra. Može. Miljana nema vozačku. Šalim se, imam. Šalim se. Polako pada mrak. Čovjek je bogat koliko ima prijatelja i koliko ima kor oko nas! A ne koliko ima pari, oni sam prolazni. Ne dumam za ženi. Godinu on dade. Uz golema, golema potkrepa na nas i jedin del na kolegite iz Trgovište. Da ste mi živi, zdravi i do godinu mnogo Boga je vrlo! Pre svega hvala svima koji su došli. Ima nas iz nekoliko zemalja, divim se ljudima koji su čak iz Vodnika zapucali i stigli ovde, svaka vam čast. Hvala vama, hvala Makedoncima, braći, braći ljudima, Srbije, hvala gostima, hvala gospodinu Filipoviću za pomoć. Mi samo za Božojce!